Kulture nikad dosta, a nijedan takav događaj ne može da promakne našem Strahinji. Strahinja, gde se sada nalaziš i o kakvim kulturnim dešavanjima je reč? Dobar dan, poštovani gledaoci. Evo nas na festivalu Kulturno naselje. Kao što možete da vidite iza mene, ja sam ovde danas došao da vidim šta sve ima da se vidi i čuje. Upravo se iza mene nalazi tok jednog kulturnog festivala na kulturnom naselju, kao što vidite iza mene. Žurka je u toku i mladi su gladni ponovo. Kao što možemo da vidimo, žurka je u toku i svi se zabavljaju. Evo nas na festivalu, upravo možemo da vidimo jednu gošću festivala i pitaćemo je sad nekoliko pitanja. Da li bi ti preporučila deci da što češće dolaze ovde? Da. Da li se zabavljaš ovde? Da, naravno da se uvek zabavljam. Pa šta si ovde sve radila? Pa eno tamo neka deca se igraju i ima ovde, tamo imaju balončići, tamo je neka pesma i tako. Aha. Hvala ti puno, Petra. Mi se nadamo da ćeš sve naći u svom stilu. Ok, idemo sada na drugu devojčicu, sada ćemo nju pitati šta će. Dobar dan, zbog čega si ti ovde? Šta bi najviše preporučila deci? Najviše bih preporučila da se ovde češće dolazi i da je ovde jako lepo i zabavno. Aha, da li voliš festival ovaj? Da, baš je sladak i zabavan. Šta si radila ovde sve? Pa razgledala sam, malo sam radila vežbe i crtala torbe. Evo ga, naišli smo na jednog dečaka i sada ćemo ga pitati par pitanja. Dobar dan, zašto si ovde došao? Došao sam da iznenadim brata sa ovim događajem i da dođem na sportske igre i da gledam vitezove. Što sve ovde ima da se vidi, čuje? Što je zanimljivo? Zanimljivo je da tamo možemo da crtamo, da učimo matematiku i ovde da su mnogo bolje sportske igre nego one iz prethodne. Evo, nalazimo se pored Ognjena Tomaševića, organizatora ovog festivala. Mi ćemo sada malo izdrobiti nešto od njega. Dakle, Ognjenje, da li misliš da deca ovo vole? Pa koliko bih ja video, Strahinja, s obzirom na to da imam jako mnogo dece danas ovde, rekao bih da deca ovo obožavaju, a ne da vole. Takođe, rekao bih da ne vole samo deca, nego i njihove mame i tate, njihove bake i deke, tetke, teče, stričevi, strine, ujne, šta sam zaboravio, ujaci. Zato što su svi došli ovde danas da se druže sa nama i da uživaju na festivalu Dobrodošli na naselje, koji evo već 6. put organizujemo. Nadam se da vam se sviđa ovaj festival. Toliko od mene za ovo uključenje. Za Dečiji TV dnevnik, Strahinja Radosavkić. Hvala ti mnogo, Strahinja, na ovom izveštaju.